Lidija, iskoristili smo emisiju Dvougao, gde si gostovala, ja mislim, sa Anitom Mančić, nisam siguran 100%, da ćemo vidjeti, i otkrili smo tvoje prave odgovore. Vaš najveći profesionalni uspeh? Bilo ih je dosta. Nemam ga. A neuspeh? I neuspeha je bilo dosta. Bolje život. Opišite pozorišnu scenu u Srbiji. Klaustrofobično. Omalovažavanje kulturne baštine, klanovi i lopovluk. Najbolji srpski brend? Sport. Bolje život. Najbolja pozorišna predstava u proteklih godinu dana? ČEIF, Beogradsko dramsko pozorište. Nije u proteklih godinu, ali bolje nema. Bolje život. A najbolji film? Svi filmovi braće Coen. Nisam oduševljena našim filmovima, ali neka bude bolje život. Hillary Clinton ili Barack Obama? Ne zanimaju me ni jedan ni drugi. Marionete. Bolje život. Da, ne ljutiš se, dobro, ovo je bilo malo da... Ipak, to i to. Ne, za ovo je potrebna inteligencija koju ti apsolutno imaš i vaspitanje. Ja volim vaspitane ljude, a ti to jesi.